Sin Dragane Mirković važi za jednog lepotana. I kažu ljudi, mnoge devojke htjele bi da budu sa njim s obzirom da izgleda kao model. Komentari kada on objavi fotografiju samo se nižu i naravno komentari su i više nego pohvalni. Međutim, ovoga puta on je i aktivan na društvenim mrežama, najviše na Instagramu, pa odgovara na raznorazna pitanja. Međutim, njega su pitali šta mu se to ne dopada u Austriji, a on je i rekao da se gube prave vrednosti i da u toj državi niko više ne veruje u Boga. Devojke se ogledaju na OnlyFans modele i influencerke, a muškarci ne znaju šta znači biti muškarac, govorio je Marko. Ako Austrija nastavi ovim putem, dolazim uskoro, govorio je on. Inače, on je stao naravno uz svoju majku kada se i desila ta priča cela oko razvoda, što je dodatno i naravno dovelo do toga da dobije i veliki aplauz kod publike. Kada je objavio to što je objavio, komentari samo su se nizali na društvenim mrežama. Inače, njega mnogi okarakterišu kao jednog pravog muškarca, čestitog čoveka koji se apsolutno bori za sebe. I kažu neki da on treba upravo i da bude primjer kako to pravi muškarac treba da izgleda.